Impe, halo, majmune, majmune, ljudi, ljudi moji, pa gdje ste, bolam, pa jel vidite gdje Impe ta ovdje? Halo, Impe, evo ga izgled. Halo, de rec nešto ako si ti. Jes ljudi, evo ga, Impe, 100%. Uglavnom, braćo moja, dobrodošli svi u novi video. Impe, stan tu pored mene, pored mene, stan, pozdrav ljude prvo, pozdrav ljude, ajmo. Da volam pričaj, jabu da li je čovjek. E, opalte like. Opalte like, idemo na ovom klipu 20.000 lajkova i svi, ali bukvalno svi, lupte taj subscribe i upalte to zvonce, braćo. Ali prije nego što i nastavimo, Šone, brat, vam mora pokazati nešto. Znači, prebrutalna stvar koju sam dobio ovih dana jeste ovo napajanje. Znači, ultra tiho napajanje od Thermaltake-a, tako da hvala Thermaltake-u, ujedno ovo napajanje može da mijenja boje, što je prebrutalna stvar. A isto tako, znači, u suradnji sa Thermaltake-om pravimo jednu nagradnu igru koju ćete moći, znači, vidjeti ste sve na kraju videa. Znači, gledajte video na kraju videa, giveaway, to je to. Impadine, Impadine, šta to radiš sad? Halo, konjino, nemoj da se biješ sa drugarima. Ne slušaju me. Ma, što te ne slušaju? Što ga ne slušate? Ma, halo, pa halo, evo Šonete, ja sam ovaj ovdje, konjino jedna. Ne možeš me sad miješati, Impadine. Slušajte ljudi, znači, šta sam ja danas, Impe, ajde reci ljudima, šta sam ja danas? Gazda ko neki. Ja sam gazda, znači, halo, Impe, ja sam Impetov vlasnik sad. Znači, ne znam koliko sjećate onih videa kad sam ja bio svinja, a Impe gazda, pa Impe bio konja, a ja gazda. E pa to je taj fazon. I vjerujemo da će vam se svidjeti danas ovo, ljudi moji. E sad ti, Impadine, kako se osjećaš u tijelu svinje? Dem reći. Pa vidi, osjećam se nikako. Što? Nikako se ne osjećam što sam zarobio konju u svinju. De probaj skočit, Eto, jel možeš skočit? Jesi gladan, dem reći? Jesi gladan? Nisam. Nisi gladan, e pa dobro, jel imaš gdje da spavaš? Neću, hoću mrkvica. Mrkvica, nema mrkvica, evo ti hljebu dalo jedna. Neću. Bogat, nećeš hljebu zi. Halo? Ne volim hljeb. Nećeš hljeb, pa gdje da ti nađe mrk... Mrkvice, hoću. Pa gdje mrku da mu nađe? Hoću da mi podac nađeš. Nije ovo dobro. Impe, pa bukvalno ispade ja ovdje tvoj sluga, man, a ne tvoj gazda konj. Pa na neki način hoću pobodac i hoću mrkvice. Joj, pa čekaj, pa stani, od vam, majmune, od vam, pa mi smo u selu. Ima li ovdje gdje mrkvica, ne vidim, šta je ovo, da nije ovo? Jeste, evo ga mrkva. Evo ga, dođu vam, evo ti mrkva. Evo me. Eto ti mrkva. Oj, hvala. Jel treba još? Dobro je, sreća, pa ljudi, ima u ovom selu mrkve, bolan. E sad, Impadine, šta je tebi još potrebno? Ti treba ovaj, kakav bolan povodac, pusti to, bolan, trebam ti napraviti negdje mjesto da možeš da spavaš, konjino. Tako je, može i to. Pa ja, a od vam, uđi u ovu kuću, hoćeš ovdje, jel se sviđa, jel da pravimo nešto drugo? Ne sviđam se, hoću novo mjesto. Pa nisi ni vidio, uđi unutra, budaletina. Ne sviđam se, hoću novo mjesto. Pa ljudi moj, ovaj Impadin kao svinja je baš zahtjevan. Odi vam, Impe, odi vam, de mi reci koje ćeš drvo, hoćeš ovo ovdje ili ovo ovdje, majmune jedan. Ovo ovdje. Boga ti hoćeš bijelo drvo. Hoću. Pa jesi normalan ti, čovječe, pa znaš li ti koliko je ovo drvo teže za preradu? De mi reci, hoćeš ovaj nešto omanje da ti napravim ili nešto, kontaš? Pa hoću neki nešto. Neki obor nešto. Hoću nešto lijepo da mi napravi. Lijepo pa da sad, ti napravi. Iz tvoje glave nek bude, evo ti imaš ovo drvo. I to da iskopam, jel? Da. Pa majmune jedan, jesti pravi kuću, jesti normalan čovjek, šta je s tobom? Pa ćeš drugo mi praviti neku kuću, nemoj mi fušaravati, nemoj. Ja ne mogu vjerovat, ljudi moji, pa šta sada radim, pa bolje, halo, bolje da mi je ova obična svinja bila, mislim da sam njoj bio gazda nego što sam tebi, konjno. Ne diraj, budalo, halo, to su moje svinje, bolo, nemoj zezat sa mnom. Eh, sad, Impe, došli smo do ovde dok ne smo došli, gdje hoćeš da ti pravim to govno? O, te nemoš to tako. Šta je? Ovdje hoću da mi praviš tu kuću, daleko svi ostali svinja, evo ovdje. Ovdje? Uz obalu. Uz obalu ti, vidi ga, pa ti malo da se brčkaš, jel? Ja, pa logično, znaš da svinja voli malo u vodu, evo vidiš. Pa vidim da voli, ali ti s nju udaru konjno, nemoj upćaš svinje, Impe, nemoj upćaš svinje. Prvo, ljudi moji, moramo ovdje da raščistimo sve kako treba. Impe! Impe, jo, pa je, dobro je, pipi, ripi, mater, ja mislio ona tebe ubila, ne ti nju, dobro je. Ja sam ti dobro najjači, je, Rocky, to nema, je bitno, to je bitno, kome mrš, kome, aha, pa, dobro. Svinja, dobro, ljubite, ništa ti ne skira, e, čekaj sad, ljudi moji, idemo ovako, joj, sad ste vidjeti, joj, Impe, ima da se iznenadiš pozitivno, ja ti kažem, sam da skontam kako se šta pravi, malo sam ja to koji zaboravio. Ma, ko je zaboravio, bolam, pa šalim se, a ljudi moji, joj, Impe, halo, šta si mi to bacio, Impe? Malo mesa odbraće. Bogati, jesi brat, konjino jedna. E, halo, ja sam skinuo puno srca sad kad sam ti udario rukom. Pa skinuo sam mi pola srca. Samo pola srca.
koliko sam ja tebi. Jo, pa nisi ništa konjino, nisi ništa. E sad pazi, ovo im padne. Gledaj evo buraz. Dođi vamo, vidi konja. Sam ti to pravi. Ljudi, pa ne sluša ovaj konj ništa, moramo mu još napraviti ovih zezancija, samo sekund ljudi. E ljudi, napravio sam još ograde, šta ti je? Evo ga, još malo pa gotovo, još malo pa gotovo. E Impe, Impe, jesu ti? Jesam, jesam. Aha, te mi reci, jel se sviđa ovo Impe? Evo, završio ja, vidi. Šta je ovo? Šta je ovo, pa malo ograde se ovo ono i to i to, šta hoćeš ti više? Gdje ti meni razbil ti sad ovdje živio tu? Pa ja ne bi, mislim, razumiješ, ja sam čovjek, ja ne bi. Kako ti to da bi ja ovdje živio slone jedan, neću, ne sviđam se u kuću. Pa svinja si budalo, nemoj zajebavati Impe, nemoj kuću. Slušaj, de barem, čekaj, polako im padne, de da napravimo ovdje kao neku nasrešnicu, nešto tako, a? Bil onda prihvatio, pa evo ovdje, evo me. Što radiš? Impe, ubit ćeš me. Kuću ili ćeš me praviti štalu, a? Hoću, kuću, 100% ti pravi kuću. Hoću životam, sami treba još malo drveta, Impe, samo sekund. Joj, ljudi moji, pa ja sam da prostite najebao sa ovom svinjom. Znači, baš sam najebao, pa ne znam ni šta ću, ni kako ću. Znači, pojma nema, valjda će me ovo biti dovoljno da mu napravim kuću kakvu takvu. Impe, halo, majmune, gdje si, konjino? Sad ću doći, otišao sam ponešto, ništa se ne brin, samo ti mene začekaj. Mi nastavljamo dalje, vidiš ti, ja sad ovo bukvalno moram da srušim, pa ne mogu da vjerujem. Žali Bože vremena što sam ja izgubio da ovo napravim, gdje ovaj konj otišao ja, majko moja mila, pa on mene zeza, ljudi, 100%, gledaj sad ovo, idemo ovako, znači napravit ćemo mu nešto omanje, ljudi, o, nešto omanje, šta ćemo, razumiješ, ne treba njemu ništa veliko, to je to, opal, šta je ovo, halo? Jes napravio? Halo Impe! Šta je? Pa šta je ovo, kakva su ovdje braća, jo? Ovo je moj brat, vidiš, ja ga jašem trenutno, ovo su moja ostala braća, tako Bogat. Da, ako šta budeš pogrešno napravio, pa ima da te svi nabijemo nogom u pa, nemoj mi prijetit, zaklaću i tebe i svu ovu tvoju braću, znači ima, ej, halo, ima mač, na mom se peko konjino, vidiš mača u rukama, hoćeš bit miran, a? Imam ja mač. Nemoj, čekaj, ubit ćeš me, stan da jedem konjino. Idi, pravi nemoj, kuću, nemoj me nervirati. Evo, vidi, počeo sam da pravim buraz, ništa s ti ne stiraj. Aj, samo polako. Joj, nadam se samo da će se ovo dopast konjino jedna, budi li opet ispalo da pravim džaba, zadavište Impe, zadavište, ja ti kažem, šta je konjino? Postavio ovdje jednu ogradu, ajde, odmah. Gdje? Evo ovdje, pored. Dobro, vama na usluzi, evo izvolite. Ovaj me ne sluša, pa da ga ovdje svi... Dobro, aha, pa jel miran on inače, dobar je. Pa nije baš toliko, ali evo sad sam ga smirio, ništa ja. Sam... Ja, Impe, sviđa li se ovo za sad, a? Dobra je, samo završi, bit će odlično. Pa, završit ću, ali ovo sam ovdje ofulo, buraz, ovo sam ovdje ofulo, ljud, ne valja nikako, samo sekund. E, sad je dobro. Šta je? Mrkva! Šta, kakva mrkva? Nemam Impe mrkve. Gledan sam. Pa nema mrkve, ostalo u selu tamo. I donesi. Joj, bože dragi, pa ne mogu ja, moram naći način nekako da ga se riješim, pa to ti je. Jel ovo ovdje mrkva, jes, dobro je, evo mrkve ima, da mu uzmem, da bog, da crko. E, halo, Impe, šta konju, gdje si? Ma evo me ovdje u kući. Jesi tamo, jesi, aha, joj, kako ti, ej, leće ti ova kuća ko budali šamar, što bi se reklo. E, evo, evo, slušaj, čekaj, evo ti ovako, evo ti, jel dovoljno to? Jel dovoljno samo vam reci? Dovoljno, hvala puno. E, dobro je, nemoj da se više zezu, zadavit ćete kozijica, vidiš ti, meni još fali drveta. Vidi, stan da vi, ne falim, pa imam ja dovoljno roki, bolam. Bježi, Impe, smeta mi ovaj tvoj brat. Ne diraj ga, smetam tvoj brat, pa šta da mu radim buraz, ja hoću tebi kuću da napravim, on meni ne dozvoljava nikako, čekaj sad, sad ćeš ti da vidiš, koga da milujem po glavi? Njega. Ma šta ti je bolan, ja sam njeg mogu zaklati koji tebe konjino jedna, Impe, pa šta se uradio? Vrata, Dodo, čuj šta se uradio? Kaka bolan vrata, konjino jedna. Ne diraj mi vrata, ostavi vrata. Impe, pa šta si ti za prozore, ja htio ti ovo za prozore, vidi. Mislim ne za prozore, nego za vrata. Čekaj, bol, ne može ovako, ja budali čovjeka, pa posle da me proziva ljudi. E, ovako već može, vidiš da imaš više vazduha, razumiješ da ti ulazi, to je to, šta bi još mogo da uradim. Evo, ovdje ćemo dodati ovako pojivicama, malo čisto reda radi. I Impe, ja mislim da sam ovo završio buraz. Ja mislim, šta ne valja, bola? A još šta? Malo mi dodaj neka detalja. Šta ne valja? Pa kakvi detalja je stormala, nemoj sprdat sa mnom, buraz. Evo, ajde, ako ti neće jaći, evo pa, daj sad ovako. Čekaj, evo dodat ću još nešto, buraz. Samo sekund, šta ti radiš? A, ogled ti napravi. Oj, pa može, Roki, ali ja sam mislio, pazi ovo, de da ujednačimo ovdje, da bude barem ovo sprijeda isto, razumiješ, pazi.
E sad, jel dobro sad? Ne, dobro, nemo, vrata mi skini. Što? Pa što sad ne vlja s vrata? Ne mogu da izađem, malo sam deblji pa ne mogu da izađem. Bogat, pa ja sam ti rekao da stavim ova, ja sam ti rekao. Aj, stavi. Sad, pa, sad moram praviti još jedna impe. Ne moraš, ne moraš, ajde napravi, napravi još neću, jedna. Neću, nemoj me zezat, neću. Evo, dovoljno dobro, ti ovo, dovoljno, a šta ćemo ovdje, imaš ti ogradi kod sebe. Super, ne, imam još jedno, evo. Ajde, postavi, bravo, i imaš iza tu looftap, jel možeš izaći tu iza, David? Mogu ja šta nego. Možeš jel, nemoj to, nemoj to, to mi se ne sviđa, čekaj ba, halo, to mi se ne sviđa, ajde sad probaj. Šta je? Kačaj ono. Što, pa možeš ti ovdje da prođeš lagano impadine, vidi. Mogu, hajde nema veze, može i ovako. E, to je to, impe, vrat se nešto unutra, vrat se, molim te se vrat. To je to, super. E, impe, hoćeš me slušat, hoćeš me slušat, ja te pitam. Ne, hoću! Pa ja ljudi moji vakti, vidi nađe majmu način da izaći. Ko da te sluša? Šta da te sluša? Pa ti mene, nemoj, ubit ćeš me, nemoj ubit ćeš me konjina. Ti mene tebe, šta si rekao? Ne, pa ja ću tebe slušat konjina, šta hoćeš sad još, jel ti dovoljno ovo? Hoću, neću, evo dovoljno mi je za danas, znači slobodan si, ne trebam više ništa, meni se ovo sviđa. To je to jel. Joj, braćo, vidite šta sam našao, vidite šta sam našao, mislim nisam našao, to sam ubio onu svinju što je on dovio vamo, tamo sam šute, ništa mu ne govorite. Impe, halo. Šta je? Jesse konjino, evo mene ovdje kod tvoje braće. Mrkve traži, mrkve traži. Mrkve tražiš, aha, Jesse, pa ne vidim te, aha, evo vidim. Evo me, evo ovaj, taj sam. Ovaj, pa što si miran, koja si od ovih dvije? Ta. Koja ta, lažeš Impe, nemoj. Slušaj, ja ću da udarim jednu. Jesi konjin. Jesi taj, slušaj, imam za tebe nešto. Šta imaš, šta? Jel se sviđa ovo Impe? A, valjao bro. Valja, šta ne valja? Pa drugo, halo, a jel valja ovo Impe? Koje? Evo ovo, vidi. Šta ćemo sad konju? Ja sve nećeš da slušaš, jel majmune, a? Nema teoretske šanse. Ma što? Kolo? Šta ti je majmune? Ma nema, znaš gdje će? Halo, ima, slušaj. Ima sad da te ishodam, ima da smršaš 20 kila. 20 kila ćeš smršati. Hoćeš. Nema za jebanci. Hoćeš u vodu ovamo da te gurnem. Ljudi, vidite tam vode, a? Što? Što? Ne, slušaj, hoćeš mi kad više prijetiti onako? Neću, nemoj. 100% nećeš, jel 100%? Dobro ako nećeš, ljudi moji, mi ćemo ovdje sad da stanemo, ja se iskreno nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste, čekaj. Što se tiče one nagradne igre što sam govorio na početku ovog videa, znači šta je u pitanju? U pitanju je prebrutalno kućište, ljudi moji, života mi, tu ću negdje sliku da ubacim tog kućišta. E sad, kako ćete vi da učestvujete u toj nagradnoj igri? E pa imate dole prvi link u deskripciji, otiđite tamo, pratite, ispratite sve korake i jednostavno sretno svima. A sad je došlo vrijeme za pravu odjavu ovog videa. Hvala vam svima na gledanju i to bilo to. Veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro. Poj!